Znači, istina je, krali su ždrebad. Biće uhapšeni zbog toga, ali gde vode Mistrala? Udara ga! Ne, Leno, vrati se. Smiri se. Kako li ti je ona devojka jadala? Mistrale, smiri se, miran. Bićeš dobro. Neće te povrediti. Sada je gotovo. Uhapsite ove nevaljalce. Provalili su i ukrali su naše konja. Mistral ne pripada vama. Nije tačno, izgubili smo ga pre godinu dana. On pripada našoj konjušnici. Stvarno, pokažite nam dokaz o vlasništvu. Šta čekate? I sva ova ždrebat bez čipova. I ona su vaša? Ja imam zanimljive fotografije koje pokazuju kakvi ste prema konjima. U redu, smirite se. Sami ćemo pogledati. Pazite, pobeći će. Izgleda da sam bio u pravu. Konjušnica Furš se bavila krađom i prevarama sa konjima, čak su i izdavali lažne dokumente. Kao one od Mistrala? Da, Mistral je ukraden dok je bio ždrebe i ne pripada konjušnici Furš. A to je i problem. Problem? Kakav problem? Tata, rekao si da posle godinu dana... Problem je u tome što su vlasti morale da naprave novi dokaz o vlasništvu i... evo ga. Od danas Mistral ima novog vlasnika. Hvala! Ovo je najbolji dan u mom životu. Niko nas više ne može razdvojiti, Mistrale. Nisam volela slavljenje godišnjica posle Zabujine smrti, ali ova zaslužuje veliko slavlje. Hajde! Sjajno! Hej, pogodite ko je ovo? Da li ime te osobe počinje na slovo S? Anđelo, probaj ti da pogodiš. Anđelo? Ali ćeš mi, Šila. Ali znam da te ostavljam u dobrim rukama. Ostavljaš? Šta to pričaš? Ja odlazim na onaj ranč. Selim se u Španiju i putujem sutra.